Dobrodošli u Euronews veče. Srbija je tehnički spremna da u pregovorima s Evropskom unijom otvori klaster 3, koji se odnosi na konkurentnost i inkluzivni rast. To je potvrdila Evropska komisija u izveštaju o napretku u evrointegracijama. Taj izveštaj će biti objavljen sutra, a uvid u dokument imao je naš dopisnik iz Brisela Nemanja Milutinović. Nemanja, šta se još navodi u izveštaju, u kojim oblastima je Srbija napredovala, u kojima stoji, gde je nazadovala, šta kaže izveštaj? Komisija živa na napredovanje zemalja kandidata ocenjuje opisnim ocenama, a otprilike već šest opisnih ocena. Za ovaj izveštajni period Srbija nije dobila ni jednu najbolju, ali ni jednu najlošiju ocenu. U najviše poglavlja Srbija je ostvarila ograničeni napredak, 15, a u 10 poglavlja nije ostvarila nikakav napredak. Konkretno, napretka nema, pobraću samo neke, u reformi javne administracije, slobode govora, bezbednosti hrane, kao i u spoljnoj politici, odnosno u usklađivanju spoljne politike sa politikama Evropske unije. I u ovom izveštaju se kaže da Srbija se nije uskladila sa sankcijama Evropske unije protiv Rusije, ali se navodi da je finansijski i humanitarno pomagala Ukrajini, kao i da se uskladila sa nekim stavovima Evropske unije na međunarodnim forumima, između ostalog i na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Kada je reč o slobodi govora, komisija kaže da Srbija mora da primeni nove medijske zakone, da obezbedi nezavisnost REM-a i da ojača zaštitu i bezbednost novinara. Spominju se i etiketiranje i verbalni napadi na novinare od strane pojedinih najviših zvaničnika. Određeni napredak ostvaren je u borbi protiv korupcije, a Srbija je pohvaljena u upravljanju migrantskom krizom i u oblasti ekonomije. Konkretno u razvoju tržišne ekonomije, komisija kaže da je čvrsta monetarna i fiskalna politika pomogla u smanjenju inflacije, dok je ekonomski rast na putu oporavka. Najbolje ocene Srbija je dobila za dva poglavlja, to su statistika i životna sredina i klimatske promene. Navodi se napredak u zakonodavstvu koje se tiče upravljanja otpadom, a ostaju preporuke koje se tiču programa za smanjenje emisije ugljen dioksida i poboljšanje kvaliteta vazduha. Sveukupno, komisija konstatuje da su izbori i period koji usledio kada su formirane skupštine i vlada usporili reforme u Srbiji, a kad smo kod izbora, komisija kaže da još uvek mora da se radi na reformi izbornih uslova, kao i da se pre narednih izbora primene preporuke ODIHR-a i tela Saveta Evrope. Novi sastav parlamenta je, kažu, šareniji, pluralistički od prethodnog saziva, ali da dalje visoke tenzije obeležavaju debatu visoke tenzije između predstavnika vladajuće koalicije i opozicije. Kada je reč o Kosovu, dijalogu u kom posreduje Evropska unija, nastavlja se da je nastavljen dijalog o normalizaciji odnosa i ponavlja se ono što smo više puta čuli od zvaničnika unije, a to je očekivanje od Srbije da u potpunosti sarađuje i da uhapsi i procesuira odgovorne za napad u Banjskoj. Kao što si rekla, izveštaj Evropske komisije biće sutra predstavljen ovde u komisiji, zatim medijima, a takođe će biti uručen i predstavnicima vlade Srbije, odnosno premijeru Milošu Vučeviću. I analizirat ćemo ga dodatno sutra ponovo. Hvala ti puno, Nemanja Milutinović, dopisnik Euronews, zajavio se iz Brisela.